Pozdrav ljudi, pozdrav svima i dobrodošli u još jedan klip. Ne zaboravite da ostavite like na ovaj video, subscribeujte se na kanal i uključite sve notifikacije. Hajde ljudi, razvalite jedno 4000 lajkova za nastavak Balkanske farme. I danas, kao što vidite, nalazimo se ponovo na našoj Balkanskoj farmi. Čolo je otišao kod nekog njegovog prijatelja, tako da sam ja danas sam na farmi i šta sam odlučio danas da uradim ljudi. Znači, kao što znate, bili smo izorali ove tri njive, to jest ove dve i onu tamo što sam ja repu vadio. Ali kao što vidite, ova njiva sa kukuruzom je izrasla, tako da ću uzeti silo kombajn, ja ću to lagano da isiliram sve. Iznajmio sam jednu prikulicu, slično onaj koju smo koristili prošli put za siliranje. I također sam odlučio da malo očistimo dvorište, znači da pokosim, pošto pogledajte koliko tu žbunja ima i ovdje isto kod kokošaka i ovdje kod strojeva. Čisto da malo sredimo, razumete, ne bude baš tako džambavo. Idem sada u traktoricen i da pokupim tu prikulicu, samo da vidim koju ću da koristim, pošto ne želim da koristim sada neki ono, bog zna kaki jak, evo mogli bismo rakovicu da koristimo, tako da idem da pokupim sada tu prikulicu za siliranje i lagano ćemo da je zakačimo za naš silo kombajn i da krenemo sa silažom. O, pogledajte pamuka, ali izrasto ovdje na ovoj njivi brutalno izgleda. Mogli bismo ljudi i mi jednom da radimo pamuku, šta vi mislite? Napišite mi dole u komentarima. Idem sada do šopa, tamo sam iznajmio prikulicu, tako da idem tamo da je zakačim za rakovicu i da je dovedemo polako na njivu. Čudo, to niko ne prelazi sad kad ja moram da pređem. Evo je ljudi, prikulica, sad ćemo mi lagano da je zakačimo. Znači mislim da smo već koristili ovu prikulicu jednom za siliranje, tako da baš je top prikulica. Mislim da stane negde oko 10 tona ako se ne varam. Jer sad ima još jedna stvar koju moramo da pazimo, to je da proverim da li uopšte možemo silažu da stavljamo u onaj silo bunker, zato što znate da smo prošli put stavili i zatvorili smo silažu, tako da najverovatnije je ta silaža već gotova, tako da otići ću za čas do tog dijela gdje nam je silažni bunker. Evo, staću ovdje sa rakovicom da mogu kasnije da se lakše okrenem. Da li uopšte možemo tu da stavimo silažu ili ćemo morati na neko drugo mjesto? Da, kao što vidite, mi smo pokrili tu silažu. Sad ćemo mi da je otvorimo. Da, imamo 28 tona silaže. Najbolje bi bilo da mi sada ovo prodamo, što ću ja sada i da uradim na brzinu, da sve natovarim i da prodam, pa ćemo onu silažu sa njive da stavimo ovdje u ovaj bunker. I nećemo ga odmah zatvarati dok ne napunimo malo više. Prošli put smo se zeznuli, ali dobro, ne. Tako da idem ja da prodam ovo. Ljudi, prodao sam silažu, ali pare još nisu došle zato što dolaze tek posle noći. Tako da mislim da će biti negde oko 17.000 eura, što je topčina. E sad, mogli smo nešto da ostavimo za krave, ali ostavit ćemo od ovog dela za krave, a ono sve sam prodao. Tako da idem sada lagano da ostavim ovu prikulicu kod one njive i da krenemo sa siliranjem. A pogledajte to žbunje ovdje, ma katastrofa, morat ću ljudi sve to da počistim. Ostavit ćemo prikulicu negde tamo na početku njive. Kako su lijepo izorane ove njive, ljudi, nema šta. Evo, ostavit ću prikulicu tu, otkačit ću je, sa rakovicom ću malo da se odaljim, da ne smetamo, da može kombajn normalno da prođe. Staćemo negde otprilike ovde i idem sada u kombajni da polako krenem sa siliranjem. Evo ga ljudi, u našem kombajnu smo, idemo sada polako samo u rikverce da nešto ne zakačimo slučajno, pošto nije ovo baš mali stroj. Volajte vi makine, joj, šta je ovo, e. Stavno smo dobro prošli što se tiče ovog kombajna, za dobru cenu smo ga i uvatili. E, mnogo je lakše raditi sa ovim čudom nego s onim jednorednim siliračem. Znači, eto ljudi, napišite mi vi u komentarima šta biste želili sljedeće da kupim od strojeva ili od životinja, šta bi bilo onako, da kažemo, najpametnije. E sad prvo ću da otvorim ovu prikulicu, onda ću lepo da spustim header i trebali bi da uključimo pipe. I uključit ćemo header i mislim da silaža može da počne. Da, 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 pogledajte vi ove makine, ma nema zizancije, znači gledaj ga, što pići, ahaha. Ide ta silaža lagano u prikulicu. Kao što znate, imali smo problema sa zmajekom, ne znam da li je to popravljeno, ali sa ovom prikulicom vrlo, vrlo lagano to ide. Trebali bi možda i malo veće prikulice, to je sa više mesta, da kupimo. Tako da ne znam, vidjet ćemo, imamo trenutno 9.500 i još tih 17.000 što ćemo dobiti od silaže, znači bit ćemo u veoma dobroj poziciji što se tiče finansijskog dela. Evo, ići ćemo ovako u krug, spuštamo lagano header, op, op, op. Ma nema ljudi, ovaj kombajn, ovo je milina raditi s ovim čudom. A možda bi mogli i neku njivu uskoro da kupimo, nisu skupe njive ovdje, a i sada imamo više traktora, tako da možemo da iskoristimo to što imamo više traktora, da unimimo nekog radnika ili nešto da nam pomože, ne znam, vidjet ćemo. Šta vi mislite o tome da dovedemo još jednog radnika na farmu? Evo, već smo napunili prikulicu, znači 10 tona je već puno, tako da sad ću ja lagano da ostavim prikulicu tu i uzimamo rakovicu, idemo da iskipamo ovaj čaf tamo u silo
izgledalo bunkir. A ljudi, zakačio sam prikulicu i idem sada na drugi deo farme da ostavim ovu silažu. Kao što vidite, imamo 10 tona i 750 kila čafa, tako da uporno pričam da ostavim silažu, ali nije silaža nego čaf. Mislim, i je silaža, nemam pojma bre. Kako se to pravilno kaže? Ja stvarno nemam pojma. Eto, vi znate, tako da vi napišite u komentarima. Ali ljudi, ova rakovica za prenošenje stvari, prikulica, bilo čega, brutalica je. Brate, mili, 10 tona, bome, moći se rakovica, nije sve jedno, e. Idemo mi sada lagano da ostavimo ovaj čaf. Moramo polako ovdje da prođemo. Ne znam da li mi je otvoreno. Je, odlično, odlično. I sad ćemo samo lagano da ostavimo ovu silažu. Kao što vidite, nema ni trunke silaže u bunkeru, tako da sad ćemo mi lagano ovo da ostavimo. Unload here, samo da vidim tip side left, evo ga. Op, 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 op. Samo se ti puni, mačko moja, samo se ti puni. To, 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 to. Evo malo ovako sa strane, to je to. Znači, ostavili smo prvi delić, da kažemo. Ali ostalo nam je još dosta. Pa sigurno još jedno 4 prikulice ovakve, ja mislim bar. Vraćamo se sada nazad na njivu da zakačemo ovu prikulicu na kombajn. Znači, ono je čudo od kombajna. Definitivno jedna od najboljih investicija koju smo napravili na farmi. To je kad imate majstora kome možete da verujete, razumete? Da, Nikola rešava sve. Ja samo dam pare i džidžara. Krećemo sa radom lagano. Da li se to puni? Ma ja šta se puni, brate, mili? Kako ide ovaj čaf, kuna, nenormalan. Prošli put ja mislim da smo silirali onu skroz levu njivu. Tako da sada siliramo ovu. Mislim da ova njiva ima malo više mesta. To je malo je veća. Tako da, ne znam, možda budemo i dobili više čafa. Znači, od one njive smo dobili 28 tona. Mislim da ćemo ovdje definitivno više dobiti. A možda bi trebali uskoro i malo više svinja da kupimo. Pošto imamo samo dvije njive. Samo dvije njive. Pošto imamo samo dvije svinje. Kupili smo dosta novih krava i kokošaka. Tako da bi bilo dobro da uzmemo i svinja, razumete? A možda i ovce nisu loša stvar. Evo ljudi, prikulica je skoro puna. Znači, brate, ovo za sekundu se napuni. Ja ne mogu da verujem. Kako to tako brzo ide, to je nevjerovatno. Evo, ostavit ćemo prikulicu tu i idemo lagano sa rakovicom da opet ostavimo tu silažu. Evo ljudi, stigli smo na drugi deo farme. Znači, već imamo i preko 21 tone, tako da će biti definitivno, ja mislim, preko 40 tona, ali vidjet ćemo. Sad ćemo mi lagano da ostavimo to na desnu stranu da tipamo. Evo, pogledajte kako to ide lagano. Ohoho, ma nema. Ma nema, Hasane, joj, Hasane. Imaće kravice šta da hasaju, a bome, imat ćemo i mi šta da hasamo kada prodamo ovo. Evo ljudi, dovezu sam prikulicu na farmu, sad ću tu da je ostavim, pa ću da je zakačim sa ovim silo kombajnom. Lagano, upalimo header i džidžara, brate. Samo neko nastavi tako da radi, ja sam prezadovoljan. Evo, već smo dve tone skoro napunili, znači ono, evo, ne znam šta da kažem. A pogledajte unutra kako to izgleda, pogledajte tu koliko tu komandi ima, ja pola tih komandi nemam pojma šta znači. Ja sad upalim, brate, i on rokendiše, razumeš? Sad ćemo da vidimo da li sam bio tačan što se tiče procene, znači ja sam procenio negde da će biti oko 40 tona čafa na ovoj njivi, tako da vidjet ćemo da li sam bio u pravu. Evo, trenutno sam na 6 tona i onih 21 tona ima u silo bunkeru. Ćemo vidimo da li će biti 40 tona. Evo, trenutno smo na 9,5 tona. Evo ga, 10 tona i još malo, 10,750, to je to. Znači, puna prikolica, sad ćemo to polako da ostavimo ovdje, zakac, i da zakačimo na našu rakovicu. Ali definitivno, kao što sam rekao, rakovica za tako neke posede mora dalje da se ide, je odlična, zato što ima najveću brzinu, znači ona peći 43 na sat i gotovo, znači nema. Možda bude da voziš rally sa njom. Joj, ove komši, ove njihove bale, znači majkim ima da ga nazovem, ima da mu sve kažem. Pa kakva konjina, znači da tako ostavi bale, 5 godina ih nije pokupio. Pa ja ne znam stvarno. Lenji ljudi, pa to ti. Evo ga, stigli smo mi, znači za 2 sekunde sa ovom rakovicom. To ide bre, nema zizancije. Sad ćemo mi to da iskipamo lagano ovdje, samo da vidim na koju ćemo stranu. Ajmo ovdje na desnu, idemo. Aha, vidite kako to ide. Polako popunjavamo praznine. Samo da se ja ne zaglavim ovdje s rakovicom, brate mili. Nije ovdje više sezoncija, e, pazite ovo. Polako se vraća prikolica i idemo opet nazad na njivu. Mislim da sada kada dođemo na njivu da će nam to biti posljednji, da kažemo, krug. Pošto ne vjerujem da će biti još jedna puna prikolica, možda. Nisam siguran, vidjet ćemo. Idemo sada lagano do njive. A ljudi, stigo sam do njive, sad ću ovdje lagano da ostavim prikolicu. Da nastavimo odmah posao sa
kombinom, znači, to je bre, efikasnost, znači, efficiency 4, razumeš? Ko je igrao Minecraft, znao ću mu priču. Ohoho, pa šta ovo odmah izbacuje, nisam ni krenuo, bre, koliko je loot kombin. Ovo je bre, pali header majstore, idemo sada. Sad ću imati da će biti još jedna puna prikolica, čisto sumnjam, mada vidjet ćemo. Možda bude i više od jedne pune prikolice. Znači, ja sam procenio da će biti 40 tona, trenutno tamo imamo negde oko 32-33 tone. Tako da, brate mili, ovo će da bude paricen, samo tako je. Po ome mogu vam reći da se ovo siliranje veoma, veoma isplati. Nije toliko teško za odraditi kao što vidite, mogu ja sam to da odradim. Tako da mislim da je ovo top stvar. A i dobijete usput i hranu za krave. Tako da ovo mislim da ne može bolje. Ja ovdje ne verujem da ću uspjeti sve da dovatim. Da, da, ostaće mi ovako jedan red, ali ne veze i to ćemo završiti. Ako bude ovo što je bilo mesta u prikulici, mislim da će bude taman otprilike. Daj, nemoj samo da mi fale ono fora 5 kila pa da se roknem. Evo ga, da završimo i sa ovim redom što nam je ostao. Da li ćemo ljudi napuniti još ovu prikulicu, sad ćemo da vidimo. Mislim da će nam malčice faliti, ali mislim da svakako ćemo uspjeti da pređemo tih 40 ono što sam ja procijenio. Tako da je moja procena very, very profesionalna. Evo ga, prešli smo 10 ona i posljednji kukuruzice smo pokupili. Znači, pogledajte ljudi njive kako smo isredili. Ne, šta, prosiliz. Skoro pa je puna prikulica, 97%. Sad ćemo mi tu da je ostavimo i idemo da ostavimo ovog našeg kombajna nazad gdje je i bio. I onda kada ostavim ovu silažu, neću da je pokrivam zato što ćemo još jednom silirati, da napunimo to ono baš da bude paricen, samo tako. Samo moram ovo polako da uparkiram, da ne udarim u nešto. Evo ljudi, parkirao sam kombajn i idem sada da ostavim onaj čaf. Samo trebamo da zakačimo opet prikulicu koja nam je ovdje. Idemo sada da ostavimo ovo. Evo ljudi, stigli smo na farmicen. Sad ćemo mi to da ostavimo. Kao po običaju znate već svi gde. Tako da lagano ćemo imati preko 40 tona čafa, što je topčina iskreno za jednu njivu. Evo ga, ostavit ćemo na levu stranu. I kipa je lagano. To je to. Evo, trenutno imamo 35 tona čafa. Au, ali se ovo napunilo, brate milije. Joj. Evo, 43 tone skoro. Znači, bio sam upravo da će biti preko 400 tona na ovoj njivi. Tako da definitivno nam se ovo isplatilo. I najverovatnije ćemo tu opet da posadimo kukuruz. E sad, neću ja odmah da orem i sadim i to. Može i čola nešto da napravi, ali tako, nemo ga ja sve. Tako da, idem da vratim ovu prikulicu. Možda sam iznajmio i idem da kosim ono oko farme, zato što ne mogu to sa onom velikom kosačicom, jer je to dosta usko. Evo ljudi, da uparkiramo rakovicu lagano i idem sada da pokupim trimer i da krenem polako ovo ovdje da pokosim, pošto me jako nervira. Vidite, šta je ti petao, a? Šta je bilo? Bolje bi bilo da se sklonite kad trimer krene da radi, brate mili, nema za zancije. Znači ljudi, mogu vam reći da sam se malo uplašio. Kao što vidite, pokosio sam prvo ovdje i ovdje ispred. Onda sam ovdje malo pokosio, nisam baš mogao sve. Pokosio sam i ovdje. Doduše ovu mešalicu trebamo da sklonimo još i nismo sklonili. Bilo mi je malo teško tu oko nje da pokosim i ovdje. Kao što vidite, ovdje sam sklonio žbunje i ovdje. I onda sam video lopatu. Našao sam mrtvo telo iza naše garaže. A to mrtvo telo mi je jako, jako poznato. I mogu vam reći da sam malo uznemiren. I nisam pokosio drugi deo. Čim sam vidio ovo, nije mi bilo dobro. Brz. Znači, neko je došao u naše dvorište i prokopao je telo i ostavio tu. I nije zakopao uopšte. Ima ovdje neke cigle ili to. Da nisu to ni radnici koji su nam pravili ovo. Ali zašto bi ubili ovog čoveka? Ovaj čovjek mi je mnogo poznat. Preko da sam ga vidio negdje već. Ne znam ljudi, uglavnom, meni baš nije sve jedno ovdje. Čekat ću da čola dođe i da porazgovaramo, da vidimo o čemu se ovdje radi. Ja sam svoj posao završio, tako da ja begam odavde. To je bilo to što se tiče ovoga videa. Ja stvarno ne znam šta se ovo desilo. Šta sam ja upravo video, ne znam. Ako želite još balkanske farme, obavezno ostavite like, share i subscribe. A mi se vidimo u nekom sljedećem klipu ili live. Pozdrav svima!